Zdravo, braćo, kako ste? Naravno, ja sam ipak dobro, dobrodošli u moj novi video na mom YouTube kanalu. Danas igramo Forza Horizon 4 i naravno nastavljamo dalje što se tiče ove igrice. Ovo nam je, ljudi, šesta epizoda, ali inače video koji trebalo bi da izađe sutra, vezano za Forza Horizon 4, peta epizoda, u pitanju je jedna igrica koju sam posljednji put snimio, a da sam tada koristio slušalice, sad trenutno koristim mikrofon. Jednostavno želim da se zahvalim svim youtuberima, pogotovo na ogromnoj podršci, oni koji naravno prate moje klipove, koji su uvijek donirali i preko PayPala i koji su donirali preko Super Chata, koji su donirali za ovaj mikrofon. Ja sam inače ovaj mikrofon uzeo iz Sunny Snova, kupio sam ga zahvaljujući vama. Hvala vama puno od srca na ogromnoj, ogromnoj podršci, mnogo mi je drago. Mi ćemo nastaviti dalje da igramo, inače sam izabrao jedan novi auto, imamo negdje tu otvaranje nove misije i to jest ovdje otvara se kao neka nova baza. E sad šta ćemo, isprobat ćemo ovaj BMW X8, samo da imamo li neke tu neke nove, mislim imamo puno misija. Planiram da uzem, do tamo da ga isprobam, pa ću uzeti i kupit ću ovaj, ako bude trebalo kupit ću neki auto, čisto da možemo da vozimo. Hteo sam samo da vam kažem, hvala vam ljudi na svemu, na jučerašnjim live-ovima koji su dosta izgrmili što se tiče samih lajkova, hvala vam još jednom puno od srca, mnogo mi znači. Mi Forza Horizon 4 imamo još otprilike 4 epizode snimamo, peta treba da izađe sutra. To jest, trebalo bi da izađe u četvrtak ove nedelje, a Forza Horizon 4, ova šesta epizoda, treba da izađe kad mi moj brat, moj editor, izeditor uvijek mi ispoštuje, u smislu da mi pomogne, on mi uvijek edituje ove klipove. Mi trenutno idemo da odradimo još ovih trka. Planiram da krenem da snimim jedan novi Need for Speed, to je onaj Need for Speed 2016. Imam ga na Originu kupljen, tako da nije toliko, možete ga kupiti na Instant Gamingu za manji novac. Kad imate one popuste i te stvari, vi možete komotno da uzmete da kupite neke igrice. Sad ja vidim izašla Forza Horizon 5. Forza Horizon 5 ima je, vidim, dosta youtubera igra i prior dovali su i grafika je meni okej, igraćemo, pravit ćemo neku priču u Forzi. Nadam se da ćete vi Forza Horizon 5 i da podržite. Mi sa Forza Horizon 4 ćemo još malo i završamo još 4 epizode i na live-ovima ćemo, na posljednjem live-u ćemo to da isprobamo kad budemo 10 epizoda prošli vezano za Forzu i onda ćemo instalirati posle onog novog Need for Speeda koji budem planirao da pređem, instalirat ćemo Forza Horizon 5. Vidim, dosta ste, znači od početka Forza Horizon 4, dosta ste ljudi podržali Forzu Horizon 4, to mi je mnogo drago da ste podržali i da podržavate ovaj, tako reći, kanal. Imamo skill pointu, smo dobili, možemo trenutno da unklokamo, ovo ćemo da skip, samo ovako, eto. Evo, mi smo polako pa smo stigli, imamo još 80 metara, mislim se nije manje. Više, dobro, idemo ovdje, idemo normalno solo i izabrat ćemo ove auto. Da vidimo, da isprobamo ovaj novi auto u BMW koji trenutno imamo. Nadam se da vi ste pratili naravno GTA 5, to mi je mnogo drago, pratili ste ovaj roleplay. Mi ćemo to nastaviti dalje da radimo roleplay server, pogotovo u smislu onog servera, kako se ono zove, Adrenalin i Revolucija, tu ću uvijek raditi live-ove, naravno po sat i po dva ćete uvijek imati GTA 5, planiram, ja sam počeo GTA 4 da streamujem, tako da bit će mnogo jaki gameplay-ova u smislu da ćemo se potruditi da napravimo što jači community sa gameplay-em, pogotovo kada budemo igrali bilo koju drugu igricu, sem Forze i tako dalje, jer kod mene ipak, ljudi, ovo neće da koči, stani u koči. Problem kad vozim po snegu, to morate da me razumete, ali dobro. Hteo sam samo da vam kažem da Forza Horizon 4 ostalo još 4 epizode da snimimo ovog gameplaya i onda naravno ako bude još nekih misija koje je, jer uvijek se non stop novi misije pojavljaju, to sam inače provalio, ali hteo sam javno da vam kažem kada budemo 10 epizoda završili, jer to je bila moja konačna odluka, jer bi klip išao u beskonačnost, u smislu da ova igrica nema priču. Mada ja sam planirao jednu igricu da snijem, to je Need for Speed Most Wanted 2005, to ću isto planirati da snijem klipove. Pet protivnika ćemo snimati vezano za
klip Must Wanted 2005, a posle toga ćemo ljudi da snimamo i druge neke Need for Speedove, čisto samo za, ne samo da snimamo jednu te isti Need for Speed, a ostatak protivnika, ostale protivnike ćemo raditi u live streamu. Znači, ja sam inače Must Wanted snimao na onom starom kanalu, ali nisam završio serijal, tako da morat ću sve iznova da počnem da snimam. Ali eto, imajte u vidu planu da ću nastaviti gameplay klipove da radim, da ćete imati što jači kontent u smislu da se potrudim, da imam, da vas koliko toliko nasmijem kada vam je teško, kada vam niste zadovoljni, na primjer nesrećan vam je dan, naprimjer niste zadovoljni, dobijete neku lošu ocenu u školu, kao dajem primjer, ne daj Bože se neka to desi, ali tu sam čisto da napravim malo da vas nasmijem uz klipove, streamove i slično. Stri po snegu jer klizav je put, ali nema veze. Ajmo, idemo polako. Inače, mikrofon za sada me dobro služi, zato što sam ga kupio od monetizacije, čim sam dobio od YouTube-a zaradu, to jest moju prvu zaradu preko banke, uzeo sam i pretvorio sam u evre, znate onaj postupak, i to sam odradio, i dobio sam 100 i nešto evra, pa sam onda pretvorio u dinare, i tako dalje, i tako dalje, i kupio dosta stvari, majice sam kupio i košulju, platio sve što treba i kupio sebi mikrofon. Čisto onako ispoštovo vas kao raju, da ne kažete da trošim na nešto drugo i slično. Ali eto, to je moj uviđaj šta sam vam rekao. Mikrofon je inače, radio sam Redragon onaj mikrofon, to jest Škorpion, izvinite, treba da bude Redragon, ali mi smo ljudi novu misiju, to jest prvu našu trku uzeli i završili u Forzi Horizon četvorka, i mene dobro, inače dobro služi Forza, vidim svake godine, mislim ne svake godine, i godine, i meseci, i dani izlaze nove i nove igrice, pogotovo izašla jedna nova igrica Call of Duty Card 1, i to bi planirao da krenem da snimam. Dobio sam još 45.000, very nice man, dobio sam još 45.000 zaradu i dobili smo nove trke. Vidite, mnogo ima tu trka koje mora da se igraju i veliki je problem, znate zašto, zato što išao bi klipu beskonačno i bili bi se odlužio, što je malo teže. Idemo ljudi u novu trku, mislim da tu ima još par trka koje ćemo da igramo. Imamo i ovu, možemo i tu da krenemo da uzem. Ona je 6,7 milje je dugačka ta, dok stignemo do te trke. Da bi je startoval, jer mrzim me da se respawnujem, pa sam htio malo da vozim, da ga isprobam ovaj auto, jer imaću poseban video kada dobijem volan, napravit ću unboxing tog videa, da znate, imat ćete taj unboxing, tako da ćemo mi komotno da napravimo jedan neverovatan unboxing kao za volan i uradit ćemo i vlogove, i inače vlogovi će dosta biti duži, u smislu da ću raditi što kvalitetnije vlogove sa telefonom, jer inače nemam kameru, jer ipak treba mi dosta novca da puknem na Canon ili nešto tako, 500-600 evra, zavisi koju kupim kvalitet ili nešto slično. Imate i za manje cenu da kupite, ali malo je onako i komplikovano je, jer meni je mnogo i lakše da snimam preko telefona i to je to. Mislim, moj kamerman, imam svog najboljeg druga editora koji mi edituje vlogove, a moj brat Ognjen mi edituje gameplay i tako dalje i tako dalje, pravi mi thumbnailove, u smislu da mi pomaže kad mi je najpotrebnije, i edituje mi GTA 5, bilo koju gameplay igricu, a reakcije mi radi moj Đura, tako da ću sve linkove u opisu da ostavim od Đurinog kanala, od dizajna, sve ću to da ostavim. Kako sam se zakucao, brate. Opasno sam se zakucao. Teo sam samo javno da kažem da hoću da nastavim da radim gameplay, u smislu da zabavljam publiku, da hoću malo da napravim neku bolju priču, da bi vam bilo malo interesantnije, jer trudim se, znam nekim ljudima koji gledaju ove klipove da im se ne sviđaju, u kojem smislu im se ne sviđaju, u smislu da mi zameraju što su drugi youtuberi kao iskorišćavaju me, nešto slično, nije to poenta, mene su dosta youtuberi podržali i to je to, znači, jeste sam udubio priču i neki će sad reći nemoj da komentariš igricu to, ali ja jednostavno, mene kad nešto boli, kad me neko vređa, to ipak nije, ali dobro, to je ipak sastavni deo, da znate, to je sastavni deo YouTube-a.
Ali neću više na toj temi da diskutujem, idemo samo korak napred. Trudit ću se gameplayeve da što content da izbacujemo Forza Horizon 4 i naravno bližimo se cifri od 60.000 subscribera, radit ćemo tada jedan specijal, sad ne znam koji je tačno u pitanju, koji 4 sata live stream na 100.000 kad budemo prešli, posle tog live-a radimo 100 za 100.000 ovih subscribera. I ako želite možete me slobodno zapratiti na Trovu, Miki411, slobodno me zapratite, ostavit ću vam linkove, sve linkove u opisu ovog videa, tako da slobodno posjetite, vama je to sekunda, 2-3 klika odradite, meni to puno znači, pomožete mi u radu, a i vi ćete u životu takvim radom, jer će vam se 3 puta ili više puta vratiti onoga koga podržavate, mislim na youtubere i slično. Idemo mi da vozimo, grafika u Forza Horizon 4 je cool, sviđa mi se. Naravno ne može da nadmaši Forza Horizon 5, zato što Forza Horizon 5 je inače nova igrica izašla. Imate onu Standard Edition, običnu i onu Super Edition, ona je malo skuplja. Ali eto, evo točno smo i stigli, sad ćemo da idemo novu trkicu da vozimo. Evo, to će nam biti još jedna trka za danas i to će biti to za ovaj video. Znači evo tu ću da skrenem. Tu ću skrenuti nova trka, znači to nam je druga trka za danas, tu ćemo sad da vozimo, nov car collect, tu ćemo uzeti, normalno koristit ćemo, samo u ovom klipu ćemo da koristimo BMW zato što sam dobio besplatno i otključao sam ga i hoću da napravim o tom videu samo o jednom autu. Ako želite još da budžim auta u Forza Horizon 4, normalno pišite mi dole u komentarima. Ajmo da vozimo, ajmo ljudi da vozimo, jer vidim dosta youtubera snimaju Forza Horizon 5, rade na volan, ja planiram volan neki, meni ne treba neki skuplji volan do 100 evra, meni treba otprilike od 5-6 hiljade dinara čisto onako da kupim i da se ne iživljavam, znate ono, da kupim skupocene stvari, jer ipak za skupocene stvari treba dosta novca, ali ja trenutno ulažem u studio, tako da malo je kod mene komplikovana situacija, ulažem u studio i daće Bog da ću ja to popuniti, naravno, ovaj studio potkrovlje i to je to, znači da ću uraditi taj studio, uradit ću taj poseban video sa svojim drugom, kako smo izrenovirali celu sobu, kako ljudi rade, majstori, to ću sve posebno odraditi taj video, ali o tom potom, da smo mi do tada živi i zdravi. Imamo dosta ovih checkpointa u Forzi koje moramo pothitno, jer jednom li omašite checkpoint, on će vam za 4 sekunde da će da vas respawne, 4-3 sekunde otprilike, i moram voditi računa kako vozim, mada mnogo udaram, to sam primijetio u par klipova, da počinjem da mnogo udaram, ali šta da radim, to je tako je kako je, tako vozim, ali ipak je ovo jači Need for Speed, to jest nije to Need for Speed, neki kažu jeste, ali on se zove Forza, ali mogu ja da mu dam slobodno neko ime Forza Speed, šalim se. Ja mogu, na primjer, da napravim jedan video kako kad igramo protiv Razora, to ćemo ljudi snimiti u Most Wantedu 2005, snimit ćemo o tome kako ja igram zapravo tu igricu, u kom kontekstu mislim, u kontekstu da ću 5 protivnika da snimim klipovima, sa klipom, a ostalih 10 protivnika što su ostali, da bude tačno, jer ima ukupno 15, ćemo snimiti, to jest ostreamat ćemo u live streamu na ovom YouTube-u, jer tako mi je bio plan, a na Trovu ćemo isto naravno raditi igrice, znači sve, jer na Trovu sam čuo da je zabranjeno snimanje omegle i kocke, jer mogu komotno da vas ladno da vas banuju. U kom smislu? U smislu da nećete, mogu trajno da vam daju permaban, u smislu da vam banuju akaunt, pa oni Trovo servisi ili Trovo partneri koji rade to, oni su tako napravili pravilo. Na YouTube-u valjda može, ali ja to neću nikad u životu da kockam, zato što nisam takav tip. Ne volim da kockam, da igram igru na sreću, to se tako inače kaže, ali o tom potom, to je to. Ne volim ja kocku, niti volim neke loše stvari da radim, volim samo da igram igrice, da uživam, da se smijem, da nađem neku devojku uskoro, i to je to. Evo ljudi, ovo nam je treći, posljednji krug,
i završavamo polako ovaj gameplay. Znači, radili smo danas dve trke, malo smo vozili, malo smo popričali, isprobali smo ovaj auto, sljedeći put ćemo da ga koristimo neki drugi, ali BMW je dobar, iskreno BMW. Ja sam inače toliko se ne razumijem u auto, nisam fan auta, ali volim ponekad da pogledam nekim sajtom, više volim da ulažem u opremu, volim da gledam kamere, mikrofon, kompjuteri, specifikacije kompjutera, delovi za računare. Mene inače zanima ili informiš informatika. Želim da prikupim dosta, naravno, informacija o svemu tome. Ljudi, mi smo završili Forzu, jer volim, inače volim puno informatiku, volim da radim na nekim programima, Excel, Word, volim dosta da kucam, da pravim izveštaje, kao u školi što radimo, i tu imam dosta interesovanja za to. Neki će sada pričati u klipovima, neki će da komentarišu, da pričaju o meni. Ti ne komentarišeš igricu, ovo ono. Ja volim da komentarišem i da ubacim neku temu koja može da poveže uz ovu igricu. Ja se, ljudi, nadam da ste vi u ovom klipu koliko toliko uživali, da vam se ovaj klip sviđa. Ako želite, naravno, još ovakvih klipova vezano za Forza Horizon 4, ovo nam je 6. epizoda, nastavljamo dalje do 10. epizode da guramo, posle ćemo jedan poseban live da napravimo o tome kako igramo Forzu u streamu i tu završamo sa Forzom Horizon 4 i posle krećemo, ljudi, da radimo, zna se već šta, Forza Horizon 5. Ljubi vas, bata, hvala vam i vidimo se. Ćao, momci, ćao.